Peugeot Pelicula. Vai ser! Mama, filho, rodilo! Mora se napišem diplomu sektora enduro, bravo. A ubra. Ej! Jelam ti, ma. Ovoga, civilizacija, ma to! 6-5-4-3-2-1. Uj, te bra. Uvrti ovo. Diplomu sektor enduro, bravo. Sam položio. Iskreno prezadovoljan, samo ono kako voziš i rio. Obzirom na to koliko si vozio, da. I šta si vozio. Sa koliko nisam zapravo vozio. Da, da. U, bilo dobro, brate. Sam gledao sam tamo. Tako je. U. No, bar je vrati feeling kad ga osjećaš da ga imaš, brate. U tamo je bilo... Ovdje je drvo, onaj panj. Da. Jebote. Opa! Idući tamo, idući tamo. Ah, oh, bro.
Jem ti mater. Odmori malo. Htio sam da ga okrenem. Nema gas od početka, brate. Civilizacija, vato! O, brate, bilo da je. Bilo je baš dobro, brate. Idemo još malo da vidimo. Tek smo počeli, brate, šta je ovo? Ja sam se raspao, ali je bilo dobro, brate. Aj, aj, brate. Evo ga, ljudi, gotovo je. I drugi dan vožnje, brate, ja sam prezadovoljan. Pan Kotora smo parkirali, sektor bilo, znači tu se nalazi, sad znate, ovaj, održavaju ture. Kao što neko ima za ono, za sve kategorije, ko kako voli, brate. Hoće neko turistički da se razgleda, hoće neko malo da se zajebava, da se pomuči, sve ima, brate. A iskreno razmišljam na ideji da ja organizujem jednu turu sa vama, tako da oni nam budu domaćini da se vode, a da dođemo mi, pogotovo ako smo, da kažem, da ste tu negdje s vožnjom kao ja, ono, da niste baš nešto, da ta neke lakše ture, da se malo družimo, može neko svojim motorom koji ima, neko ko će da renta ka tema, ovaj, kog sam ja vozio. Ne znam, pišite, brate. Da skupimo, ne znam, 10, brate. Da malo se podružimo, malo se provozamo i sve to. Tako da,
Ništa, odu da jedem, da klupam. Mrtav sam umoran. Ok, ne znam kako vidite, ali sad je zvanično, ovaj, upravo, ne vidiš da, rastali smo se u autu, brate, nisam u mraku, nisam snimio. Pozdrav sa ljudima, uglavnom evo, še jednom za kraj, vidiš ta guma je potrošeno. To je to ljudi, to je to, idemo kući, bilo ekstra duženje, ekstra vožnja, kao što sam rekao, razmišljam neko, ovaj, da pozovem i vas na vožnju sa nama, pišite da li ima zainteresovanih, pa se vidimo, sad me čeka duga vožnja kući. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.